Uoči prvomajskih i uskršnjih praznika, prema poslednjim informacijama, na naplatnim stanicama nema zadržavanja vozila, kao ni na putničkim terminalima naših graničnih prelaza. I ZMSS kaže da se u toku dana očekuje pojačan saobraćaj kako na glavnim putnim pravcima, tako i na graničnim prelazima. A kako je na ulicama Beograda i na granicama, proverava naša Iva Mirčević. Iva, ima li gužvi u gradu? Roksanda, čini se da su svi već otputovali jer onih gužvi i onog gustog beogradskog špica koji možemo da vidimo svakog jutra, ovog jutra baš i nije bilo. A o tome kako je stanje na granicama razgovaram sa Tamarom Ninić iz Automoto Saveza Srbije. Dobro jutro i hvala što govorite za Euronews. Dobro jutro vama i vašim gledacima. Hvala na pozivu. Jutro smo mogli na kamerama da vidimo nekakve kolone na pojedinim graničnim prelazima. Kako je trenutno stanje? Tako je. Najfrekventnije je bilo na graničnom prelazu Preševo. To smo mogli da vidimo i na kamerama na izlazu iz zemlje gde je bilo nekog kraćeg zadržavanja, ali na ostalim graničnim prelazima, prema informacijama koje smo dobili od uprave granične policije, barem na putničkim terminalima za sada je mirno. Svakako da je to promenljivo i da očekujemo da će kasnije u toku dana biti i nešto veći gužvi, nešto dužeg zadržavanja, pogotovo na onim najfrekventnijim graničnim prelazima kao što su Horgoš, kao što su Batrovci, kao što je između ostalog i Preševo. Ne bi bilo loše da su u tom slučaju koriste manji alternativni prelazi gde uglavnom nema zadržavanja, ali njihovo radno vrijeme od 7 do 19 sati uglavnom. Granični prelaz Horgoš 2 on radi od 5 do 23 časa, tako da eventualno on radi jedini od tih manjih prelaza nešto duže. Šta oni koji se zapute ka granicama mogu da očekuju tokom dana, ali i za 1. maj ukoliko se putuje sutra? Očekujemo tokom dana i pogotovo u tim popodnevnim satima zaista veći priliv vozila na tim glavnim prelazima. Iako je jedan deo, da kažem, naših građana već otputovao, imali smo jači intenzitet saobraćaja juče tokom popodneva. A što se tiče sutrašnjeg dana, očekujemo mirnije stanje na graničnim prelazima. Svakako će tokom dana veći broj naših građana sigurno ići i ka nekim odmaralištima i izletištima u našoj zemlji, pa se očekuje i veći broj vozila i na tim putevima, tako da, eto, ukoliko se upućujete, vozite opreznije, sa više strpljenja. I kada je onda, kada smo sve ovo čuli, najbolje da se krene na put? Bolje je ovako nekim ranijim satima, jutarnjim, dok nisu oni popodnevni, da kažem, časovi nakon radnog vremena, gde je najveća, kada je pokazalo raniji dan i da je tada najveća gužva. I kada je u pitanju eventualno povratak, uvek je najbolje izbeći taj poslednji dan pred početak radne nedelje, jer je tada zaista najveća gužva. Hvala vam na ovom razgovoru i kao što smo čuli preporuke iz Automoto Saveza, ukoliko planirate da prvomajske uskršnje praznike provedete van granica Srbije, najbolje je da na put krenete u jutarnjim časovima. Iva, hvala puno tebi i tvojoj sagovornici na svim informacijama.